opet si na tome. Nek te još jedan put danas vidim, letit ćeš vanka i ti i laptop. Jel ti jasno? Jel ti jasno? Da. Napisao domać. Pitao sam te nešto. Da. Ne, ne moraš si govorit. Ja se pita mater, jel treba šta pomoć? Gdje je mater? Gdje je mater?